Svaki trč će si ono ubijati kričara, dobivati jedan light tični boost. Jebem ti više to snima. Tebe i kameru isto nabijemo. Sorry, na babu to Dobro, onda on kada dođe do onog velikog kupa. Anđela. Da? Sorry, plus. Što bi sam ne. Da. Dobro. Da. Dobro, i skijao se. Sorry, majke. Ništa gubi. Ja sam se zakijelo za 5. Da. Ja sam na 20. Da, i gubiš jedan zapravo zbog blata. Jedino ako si ja nisam izvadio, uvoziš ka sajta. Neko znam pa sam stavio još 7. Kao ide? Da, ajde, možeš odmah sad. Mogu si odmah sad. Ovo? Kreće sa siromašom. Idem ti pored već danas čovjek snima to. Koga jebe ono? Ma imaš Hero. ovaj Wolving Nebitan je fake i smart. Imaš to, imaš reprintani Wolving Mile, to igraju. Kaj budeš vidio, jedan to baci ta 4 komada, kapaš 4 golove. Tjerno. Možda neću. Ubrzaš se lijek jebote, srčan prisit gledam. Feću za siromaš. Horror Keepers. Ne, 500 kuna da je košta. Feć. Izračunao sam. To 500 za malo kuna, nije zvalo. fakat normalne, sve Ne možeš konače, staviti ugasiti zvuk i staviti neku pjesmu poziti. Kako se pravi? Ozbiljno ti kažem. Normalne cijene, fakat je normalne Ajde, on cijene. sve. Solo Čak tema. nešto pametno. Dobro. Dobim light, ja sam Deja vu, a? na... Igraj se. 26. 23. Jebe, prišlo je. Jebao, prišlo. Light pa dobije. To. I... Može. Stand the fast. Ja mogu ovih grupo čubiti sve, ali tako. Solo Tender, Solo Warrior. Nabirio sam za Main fast. Čekaj, više sebe tas. moj potez. Ok. Zašto ne bereš 7 godina na u vrate ponude? 8. Priodej. 8 godina. Ne, 9, 10. 10 kod Battle Pass. Pogledaš karte i onda radiš. Da, znao. Sad te prije. Znači, takva je situacija, jel? Da. Kakva je situacija? Ruka 2. U ti stroja. Plus. Stek. Da. Jesi li radio s dekom? Tu. S karma je tako star, to su mi u Jagu s nema. Stavno. Pa je. Da, tu su stavili. Ti nam baš karte. Nije to event od toga. Ne, prije kompakta na šokim. Dobro, kaj nisi po jednom grafu Igra. se Najbolje sam napad i nisam u responsu igra. Što? Ne ide. A, Neće sam si jala čovjek. Ti gubiš 20 godina. A on dobi 2. Ok, ja sam 18. Dakle, sam 2 dana kad Malo. je si bez. Sad bi to oni svi distrojali. Pis. Kaj imaš kroz skin? U razliku. Ok, kaj, dobim ovdje tu 4, 8, Tako. Dobiš ti Ok. više. 13. Sve prođe? Da, 13. Znači, ovo je bio 13 prođe. Nema znači. Dobro, on ima 12 life-a. Ovo je 5. Ovo je tu 4, to je 9. Ovo je tu 4, to je 12. On ima 13. Ja sam na tu 13 i ovo je dobio ovo 17. Ovo su kako bi? Bije. Flashback u igri Souls. Dobi 2 to. Da, znam. Dobro, ne napravim. Junko. Tako se aktivira jer si ubio. Su se preoči. Skidam u 13 health, ja sam opet na 20. Resolvaj. Ok, može? Daj ti kaži meni. Kaži. Da, može, može to i to može. Jao, Isuse, Gen 3. Sorry. Fakt. Minus 6. Ja ti nemaš ribolov za sorima? Tako imaš na desno sve. Ako je meni malo zadnje morao. Ono kaj, o, sve. Ja izgleda. Sve kaj staje. Sorry, Apple. Pa
zašto nisi odmah? Koji kaže na startu njegovu. Kaj? Mogu Vrijeme još miru da ideš ono. Napad. Zašto nije odmah? Zašto nije odmah bez Jasno, Glupo je da kilači se sve To bi ti trebao živjeti. Točno to. Zato što si ideš na to. Neće dobro kod mene, nema razgovora. Au. primi ja ne vidio. on se još čak više odgovorio, nisam sjedio. Ajde, daj ono, 3. Kaj? Odmah 3, ajde. Neko ko nema dva To je ili... normalno samo na. On dobio od njega i od njega. Ma isti kurac. Ajde, dobro, daj samo tog za vozi, jebo. Da, znači, Koliko, ajde još jednog dana Da, tamo. ne mora ništa. Može igrati. Koliko ruci, jedna ili dvije? Dvi. Na startu moraš seta. Večera. Čekaj, ti precepam nešto, sada ti imaš bliduka nekog. Koliko ti Grand faza. sada igra? Imaš Embler, a on ima 1800. znači se konstantno lajka. Ajde, sad te ovaj. On ima sad neki 40-50 lajka. ako ne ide. Jer ono može lupiti bilo potići 40-50. Ne može, ali može mu dati više nego što on daje. Jer on će se stalno povećavati i svim drugima će Dobro, Da, ali ali Sorić sve trebaš cijelo sekret priča, a? Ovaj, ja. onda ulira lajka da se Da, ti si na dva. pauzu objašnjava. Ajde, Bog, ja ću stvarno, Čekaj. ja ću